Ajde, Marija, čerko, da jedemo. Ajde, čekamo te, otac i ja. Šta si se nabila tu? Šta si se ucvetila? Ne mogu. Šta? Što ne možeš, izvini? Ne mogu, posle ću jesti. A zašto ne možeš? Šta je bilo? Vidi, što plačeš, bre? Zašto plačeš, bre? Ha? Šta je bilo? Raskinula sam se, Đorđe. Šta ulećeš tako u kuću, bre? Si ti, bre, normalno, bre, dete, bre? Šta ti je, bre? Pa pusti me, bre, raskinuo sam s Marijom. Jebote, Đorđe, ako si raskinula s onom udalom, a kad, čerko? Što? Pre 3 dana. Pre 3 dana? Zato što me zavlači. Neće ništa sa mnom ozbiljno, a 3 godine smo zajedno. Kako te, bre, zavlači? Ne razumem šta pričaš sad. Zašto ste raskinuli? Dokle ja da čekam više? A šta da čekaš, čerko? Gde žuriš? Pa će sudaš. Gde žuriš ti da sudaš? Pa kad misliš, u 27 godina sam sprcala u dupe, najbolje godine sam udala. Čuti, bre, budalo, bre, gledaj, bre, svoja posla, bre, uživaj u životu, bre. Ti misliš što će ti donese, bre, da odmah će ti uvali krp u ruke i dete da ti nakoka i da kuvaš. Šta će ti to, bre? Uživaj, bre, dok si mlada, jebeš Đorđa, bre, to je budalo. Nikad mi se onako nije ni sviđao. U jaka, mustra, lep si dečko, bre, ko lutka, boli te dupe. Ja izgledam bolje od nje u 60 godine. Čuti, bre, malim tajne. Znam ja, videla sam kakva je ona i domaćica i sve. Šta će ti, bre, budala, bre, beži od nje? Koliko sam ti puta pričala, sine, otkači, bre, budalu, vozi je, dovozi je, kupuješ i satovi od 30.000. Moja beba, moja ljubav, moje dupe. Rekao mi je da se teram u 3 lepe, da sam ovo, da sam ono, da sam odron. Da smo svi mi odroni. Svašta je za vas rekao. Šta ti boli za nas? Šta za nas? Za tebe je rekao da ga gledaš kao tele svaki put kad dođe. Ja ga gledam kao tele. Jer čuješ ti ovo, Žarko, molim te? A za tatu je rekao da je debela svinja i gmaz. Znači tako je rekao. Dobro, čerko, vidi da ti kaže tvoja majka. Vidi da ti kaže. Nemaš potrebe da plačeš. Žimi ti. Evo ima sad preko moje firme 3 dana idemo u Istanbul da se šepurimo. Ći nađemo nekog Turčina, bre, mlada si, lepa si, brajdenec, mizdri tu, bre, bolite dupe, bre. Zedog Đorđa seljaka što došao, ko znaš koje čuke je sišao. A jebaću mu ja mater, samo da ga vidim. Samo da ga vidim zato što priča za mene i za tatu. Ajde da ručamo batalito. Ma, brate, potkačila na sve, zbog toga rekao sam i, bre, ajde, bre, pali, bre, kući. Pa rekla i za tebe i za oca svašta. Pa šta je rekla? Rekla je da se odlučim da ću da živim sa mamom ili sa njom, da vama ne odgovara što ja više ne kipujem lovu u kuću, nego moram njoj da dajem i tako dalje. Za oca rekla sve i svašta. Ma neću da pričam uopšte. Šta? To je rekla za mene i za tatu. Za mene i za tatu što smo je gledali ko malo vode na dlanu, bre, popičkulja jedna. Sram je, bre, sram treba da je bude. Slušaj me šta ćeš da uradiš sad. Ako nisi glup, poslušaj majku. Da je zoveš, da ti vrati sve vredne stvari mobilne, što si joj kupio sat, narukvicu, šta? Smrdulja jedna, pa to možeš da daš meni ili tati ili bratu, bre. Ne, znaš što ću da uradimo? Ja ću da joj pustim poruku. Ja ću da joj pustim poruku, ja sam ti rekla. Ne znam, Miki, šta će da radimo sa Đorđem. Mnogo se sikiram sa njega, mnogo. Šta ti je, bre, čoveče, da sve neki kurvičići dovadi u kuću, bre, on luta, bre, ne zna gde je, bre, daj da zovem onu devojku, bre, bila dobra, zlatna devojka, bre. Molim, Đorđe, šta je bilo? Šta kažeš? Verili ste se. Ej, da dočekam i ja. Bravo, sine, bravo, ljubite majka. Pozdravi mi Mariju puno. Ajde pa dođite, ajde. Veruj nam se, Đorđe, Miki, za Mariju. Ćao, mama, ja sam se verila. Za koga si se, Marija, čerko, verila, bre? Za mog Đoleta. Dobroveče, Đorđe. Jesi se iznenadila? Mene u ovoj kući, Marija, više ništa ne može da iznenadi. Nek vam je sa srećom.